Obećala sam jednu posebnu priču. Ja sam jako ponosna na činjenicu da smo i vi i ja odrastali u Niškoj banji. To sam morala da vam kažem. Pa ne, nije moguće, Niška banja, topla voda za mangupe i živa zgoda. Pa zar nismo dokaz očigledni? Imate pravo, imate pravo. Da, Ljubiša Samardžić iz Niške banje. I čini mi se da je jedna velika karijera baš tu počela i pre osnovne škole. Ljubiša je jako voleo da glumi još kao dete. Kaže mi čika Toma iz Niške banje, njegov kućni prijatelj. Pa, on nije govorio, ali je to suviše očigledno pokazivao. Kad smo bili deca, dok mislim na osmogodišnju školu koja je 50. godine napravljena, pošto je on 2 godine stariji od mene bio, onda su te školske predstave bile nešto vrlo interesantno, ne kao da nije bilo toliko predstava ni na televiziji, ni bioskopskih, ali đačke predstave za polugodište, za kraj godine bile su značajne. Ljubiša je uvek bio tu u nekoj glavnoj ulozi, uživao je u tim predstavama. Da. A jesu ga voljela devojčice? Pretpostavljam. Mislim, kako takav šmeker i glumčina da ne bude volja? Prosto je tako. Kako se radi o devojčicama do određenog uzrasta, da ne pređemo na njegov život posle banje na Beograd, onda ste u pravu. Čika Tomo kažu da je Ljubiša bio jako vredan. Znamo da je rano ostao bez oca, a kao najstarije dete prosto je morao da povuče, što se kaže. Je li to istina? Ja to mogu da vam potvrdim. Živeli smo ko jedna porodica. Ljudi su se mnogo iskrenije i intimnije družili nego sada. Njihova majka ostala je rano bez muža, bila je jedna neverovatno hrabra, jaka žena, podizala ih, tako da su živali pod strogom rukom te majke Rade, a Ljubiša je bio vrlo vredan. Ona se borila da dobije dozvolu da otvori poslastičaru. I uspela je. Ljubiša je radio više od nje, čini mi se. Bio je vredan i preduzimljiv kao dete. Tako da mu je ta karakteristika ostala do zadnjih dana. Da, kakav je bio kao drug? Kao drug je bio omiljen svuda. Mi smo bili kao jedna porodica, to je bio već jedan drugi odnos. Mada u celoj banji je bio omiljen, ali imao je neke drugove, dvojicu, trojicu za kojima je ostao posle i kad je pravio karijeru mnogo bliži nego sa ostalima. Ali svuđe u društvu bio rado primljen i viđen. Da. Ja znam da je Prava upisao zbog mame, da ga je tako savjetovala, a kako je mama njegova reagovala kad je upisao glumu ili kad je odigrao prvu veliku ulogu, ajde tako da pitam. Izvanredno, ona je bila jedna realna žena, u svemu umela da se gleda život i kad je odigrao prvu ulogu je bila vrlo ponosna na njega. Da. Čika Tomo, hvala vam što ste pristali da govorite za Radio S i popodne sa Vesnom na ti i hvala vam što ste svoje uspomene podelili sa nama. Pozdrav za Banjce. Srećni smo što smo imali Ljubišu, ali ja uvek kažem ljubav živi, a Ljubiša Samardžić je besmrtan. Odakle si? Iz Nišku banju. Salom se prolomi grohotan smeh. Valjda iz Niške banje. Izvinite, profesor, iz Niške banje.